I čao ljudi, moje ime je Milica i konačno sam odlučila da krenem da snimam. Prvi video bit će Q&A, kao što sam i na storiju postavila. Tako da postavljali ste mi neka pitanja, sada ćete čuti i odgovore. Odlučila sam se da prvi video bude Q&A, da bismo se upoznali, jel' tako? I onda kasnije idemo, snimamo što sam odvek htela, inače ovo stvarno sam odvek želela. I prvo pitanje, odakle si? Ja sam iz Kruševca, odnosno iz Srbije. Odakle dobiješ ideje za outfite? Pa, pratim dosta onih modnih blogerki i ne znam, samo od sebe, bukvalno. Treće pitanje, jel nosiš svaki dan make-up? Prije sam se stalno šminkala, stvarno. Ali sada i ne baš, posebno sad kad smo u karantinu. Tako da ne izlazim iz kuće. Iz kuće snimam se, šminkam se, sam baš. Ovo mi je prvi put, pa zbog toga tako. Imam tremalo. Šminkam se samo kad trebam da se slikam. Kad mi je dosta u kući. Kako ide škola, jel teško? Inače, studiram ekonomiju u Ljubljani i iskreno teško je. Sada ide dobro. Nadamo se da će tako i ostati. Ko ti je najbolji drug? Ovo moram da spomenem, ali ovo mi je najbolji drug pisao. To jest postavio pitanje, pola na slovenačkom, pola na srpskom. Znaš li bovi da si ti? Najljepši drug, naravno, Ivica Radić. Koliko imaš dečka? Nisam znala da može da imaš više dečka od jednog. Mislim, može zapravo. Znala sam. Ali ne imam više dečka od jednog. Da li si se navikla na Ljubljanu i šta ti se najviše dopada? Milice, jedva čekam da te gledam. Pozdrav za moju Lejlu. Morala sam da kažem ko je to napisao. Ona je tako fina i ljubim te puno. A sad odgovaram na pitanje. Pa jesam, navikla sam se već, evo, godinu i po živim ovde. Najviše mi se dopada, pa zato što je Ljubljana, nije toliko veliki grad, nije ni mali. Nije žurba, jurba, a nije ni mira, nešto između. Tako da to mi ono baš prija i odgovara mi. Snimi ceo video o studiranju u Sloveniji, kako se upada, šta je potrebno, tako dalje. Ako vas to interesuje, napisat ćete mi u komentarima, pa snimit ću nešto. Samo da se odgovorim na ova pitanja od danas. Trenutak. Inače, imam najboljeg fotografa na svetu koji je uvek tu za mene i trpi moje slikanje i sve ostalo. Znam da sad pirvrće očima, ali dobro. Da li znaš nekoga ko liči na Zdravka Čolića, ako znaš ko je to? Ničeg nije bilo između nas. Ovo pitanje ću... Da se pranjala nisam pričekala. Okej. Koje ti je najgore iskustvo do sada u Ljubljani? Pa ovako, najgore iskustvo mi je kad sam išla u cirkus, to je inače klub u Ljubljani. I tamo je jedna što je radila ono kao na jaknama. Me je okrivila, kako sam ja izgubila onaj kao ključić za jaknu i nisam mogla da dobijem svoju jaknu. I rekla je kao da ja želim da ukradem nečiju jaknu. Tako sam se svađala i sa njom. Ja sam tražila da dođe menadžer, pa sam se i sa menadžerom svađala, ali naravno da sam uspjela da dobijem svoj jakni gripak. To sam ja, Milica. Moram da izguram svoje. Zašto si toliko zainteresovana za sirene i zašto misliš da postoje? Mogu da snimem jedan video o tome, da ne bih sad krenula da dužim, ali mislim da postoje, naravno. Koga sve pratiš od naše YouTube scene i kako ti je mišljenje o njihovom kontekstu? Kontekstu, kako već? Pa, ne pratim puno. Najviše volim da gledam videe od Dunje Jovnić. Njeni vlogovi su mi ono baš ekstra.
A ne mogu da lažem da nekad pogledam i od bake prastak i video jer mislim da je to neizbežno. Jel su bolja online predavanja od onih običnih? Kažu da možda bude i kod nas uskoro. Inače, mi sada imamo online predavanja zbog korone. Tako da šta znam, imali smo do sada online predavanja samo iz statistike i iskreno isto je kao da imamo i ovako predavanje, mislim ono kad imamo na faks, tako da za taj predmet mi je okej. Okay. Utorak imamo završnovodstvo pa vidjet ćemo kako će biti. Kako si se opredelila da studiraš na stranom jeziku? Pijes volim te puno. To je pitao moj brat. Volim ja tebe, bebo moja, najviše. Pa ne znam, to je bilo bukvalno ovako. Da, kao studirat ćeš na slovenačkom. I često mislila, to ti brzo nauči, to je lako, to je sve. Ono, sve ću ja brzo, sve to može, sve. A u stvari, tako da ne preporučujem, dok ne znate jezik, da ne studirate na jeziku koji nije vaš. Nijemam pitanje, samo ti kažem da si prelepa. Zahvaljujem se. Ovo sam već odgovorila. Gde kupuješ stvari? Pa stvari uglavnom kupujem u Zari i u Berški. Da, te dve radnje. Kakav je tvoj tip momaka? Pa nemam tip. Stvarno nemam tip. Šta misliš o koroni? Šta? Aha. Nema veze, to je tamo dobro zono. Šta misliš o koroni? Pa ja mislim da ljudi previše dižu paniku oko toga. Mislim, previše paničan. Ne mogu da kažem da to nije ozbiljno i da to nije opasno. Samo treba da se vodi računa. Znači, da sve ono što su nadležni rekli, da ne izlazimo iz kuće, da peremo ruke, mada to se podrazumeva i pre korone, ali ja mislim da su ljudi tek sad shvatili da se ruke peru. Samo treba da se držimo toga i da se čuvamo i ja mislim da će to sve srediti. Inače, da je sad bezopasno, naravno da nije bezopasno, ali ono, ne bih baš da pričam o tome jer zna ova iza šta smo sve doživjeli zbog te korone, trebali smo da imamo debatu, mislim imali smo već o tome. Da li si već jednom položila matematiku? Prosto mi je sramota ovog pitanja, jer i dalje učim matematiku, ali nadam se da ću da ju položim u avgustu. Nisam imala srednju matematiku, tj. Imala sam samo ekonomsku matematiku, pa mi je onda ono teško. Ali položit ću je. Ti ćeš da me učiš taj koji mi poslao pitanje. Ili ta, naravno. Da li ti nedostaje rukomet? Joj, ovo pitanje, ne znam, tako mi je pogodilo u srce, stvarno, kao da zvuči malo emotivno, šalim se. Ne, stvarno mi nedostaje rukomet i toliko sam se ulenjila kad sam prestala da treniram. Bukvalno ovdje ništa ne radim, čak i onaj fitness preko faksa što imam, ja svaki put se trudim da ga izbegnem, kao nalazim neke izgovore. Da, nedostaje mi baš puno. Nadam se da ću nekada se vratim, bar ono, rekreativno, da ga igram. Da li ti je žao što nisi prebila kad si krenula? Inače, nemojte da mislite sad da se ja bijem. To je bilo za vrijeme utakmice, jer je gospođica, da ne kažemo sada ime, uhvatila me za leđa. Ne znam koliko dobro znate pravilo rukometu, niko ne zna da te dira za leđa. To jest sa leđa, ako ti njega pređeš i znate kakva mi je ruka bila od njenih prljavih noktiju koji su bili dugi i odvrtni i prljavi i ne mogu, kad se setim, znači mogu da verujem ko zna koliko je tu bakterija bilo, ona mi je njene nokte zarila u moju ruku, moja ruka je bukvalno bila sve krvava. Posle utakmice, naravno, dotična nije smela da se pozdravi sa mnom. I onda sam ja krenula, dođi kod mene da ti sredim. I onda kako sam ja krenula da ju hvatim, moja drugarica je mene uhvatila jer je videla šta ću da uradim.
Znam da budem malo tako, kako da kažem, opasna, ali inače sam jedan mali pravi cet. I to bi bilo to, ja mislim, da. Imala sam još neka pitanja, naravno, preskočila sam ih jer ne želim da dajem odgovore na neka gluba pitanja. Nadam se da vam se sviđa ovaj prvi video. Mislim, ne znam šta ima da vam se sviđa. A dobro, da čujete malo kako pričam, kako imam mišlje za neke stvari, iako mi nisu ljudi tražili neka mišljenja, ali eto. Da vidimo kako ćemo kamera i ja da se stopimo. I ništa, hvala vam što ste me gledali, to jest ako me gledate. Naravno, subscribe-ajte se na moj kanal jer sam nova i vidjet ćemo kako će to sve ide, ali ja to snimam zbog sebe. Tako da, ljubim vas puno.